Septembar je mesec podrške deci obolelo je od malignih bolesti. Tim povodom Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka u 36 gradova širom Srbije organizovalo je humanitarnu akciju u znak podrške deci koja se trenutno leče od raka. Događaj u Novom Sadu prati naša novinarka Laura Vujković. Laura, jesu li se Novosađani odazvali na ovu akciju? Tijena, Novi Sad je poznat kao grad po velikodušnim ljudima, što su potvrdili ovog Zlatnog septembra, s obzirom na to da su se u velikom broju odazvali na apele NUDOR da učestvuju u velikoj humanitarnoj akciji pod nazivom Umetnici i deca, kako bi pomogli malim superherojima koji se u ovom trenutku bore protiv neke maligne bolesti. Borba je u ovom trenutku usmerena u pravcu novog projekta Bolnica po meri deteta. Više detalja saznaćemo od Jolant Korore, predsednice NUDOR-a. Slabije se možda čujemo, s obzirom na to je ovde prava rođendanska žurka, reklo bi se. Jolanda, bolnica u Nišu je pravi primer kako zapravo bolnice treba da izgledaju, da budu po meri svakog deteta. Tako je. 2018. godine smo izgradili bolnicu u Nišu i nazvali smo je Bolnica po meri deteta. To je bio jedan od naših najvećih možda uspeha i dostignuća NUDOR-a. Posle toga par godina, evo ove godine, krećemo u jednu novu priču, novi projekat. Nastavljamo bolnice po meri deteta, krećemo sa renoviranjem Univerzitetske dečije klinike u Tiršovoj, odeljenja pedijatrijske onkologije i našeg odeljenja onkologije u dečijoj bolnici u Novom Sadu. Želimo da sva deca u Srbiji koja se leče od raka imaju iste i najbolje moguće uslove lečenja i medicinsku negu. Jednostavno svako dete ima pravo da se igra, da uči, da se druži, da se zaljubljuje i naša deca su ista kao i zdrava deca i njihove vršnjačke grupe. NUDOR u narednih pola godine se iskreno nadamo uz pomoć donatora, građana, firmi. Sad zaista molimo ljude da nam pomognu da bismo napravili i rekonstruisali ova dva odeljenja da bi deca i njihovi roditelji imali jedno dostojanstveno i humano lečenje koje u stvari zaslužuju svi oni i to će biti još jedan od velikih uspeha NUDOR-a. Samo kratko da se osvrnemo, evo ovde na atmosferu, obezbedili ste animatori, deca su kreativna. Jeste, 36 gradova u istom trenutku šalje odgovornu poruku ljubavi, energije i podrške za mališane koji se leče na kilometar odavde. Pošaljite svi broj 2 u SMS-u na 1150, to je sada nova kontinuirana mesečna podrška za NUDOR, jer će nam zaista trebati novca da uradimo ove dve bolnice i da to bude nešto što smo sanjali dugo. Dosanjat ćemo mi i ovaj san, samo molimo vas sve da nam pomognete da bi završili ovu priču i da bi se radovali i da bi pružili podršku našim mališanima. Najlepše hvala. Jolanda, evo ja ću isto da uputim apel. Dakle, svi vi koji niste bili u prilici da dođete do nekih od 36 trgova širom Srbije, dovoljno je da pošaljete SMS na broj 1150 na broj 2 i tako ćete zapravo pomoći udruženju NUDOR da rekonstruiše dva onkološka odeljenja u Novom Sadu i u Beogradu. Studio. Hvala, Laura, najlepše.